Teška vremena su pred Srbijom, to je i juče ponovio predsednik Aleksandar Vučić. Rekao je da će se obratiti građanima i odgovoriti na sva politička pitanja, jer, kako kaže, vremena u političkom smislu za nas nisu jednostavna i bit će još kompleksnija. Rekao je i da će obavestiti javnost o razgovorima koje je imao sa Dodikom i sa predstavnicima Kvinte i Evropske unije. U kakvoj poziciji je Srbija i koji su izazovi pred nama? Šta će se dešavati sa Kosovom i Metohijom? Šta sa Republikom Srpskom? O tome ovog jutra razgovaram sa Miroslavom Stojanovićem, spoljnopolitičkim komentatorom, i Predragom Rajićem, specijalnim savjetnikom ministra odbrane. Oni su moji gosti. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu. I šta očekujete danas u 6 da će predsjednik da saopšti? Pa ne mogu da pretpostavim, naravno, konkretnije šta, ali očigledno je ova atmosfera koja se poslednjih dana zaista dramatizuje, stavlja na dnevni red dosta tih tačaka koje su varničave i veoma osetljive. Da ne pominjem, recimo, ovo približavanje Kosova nekim institucijama u kojima nije mesto za njeg. To stavlja, naravno, Srbiju u jednu situaciju koja je krajnje delikatna. Ostati ili ne ostati, sada je to pitanje koje je veoma problematično. Mi, ja, bar kao laik koji posmatram stvari sa strane, ne bih naravno poželeo da napuštamo takav jedan forum, ali jeste apsurdna situacija da se nađemo za istim stolom sa delom naše teritorije. To je nešto što se nikad nije dogodilo u toj najstarijoj takozvanoj instituciji evropskoj, koja istina nije deo Evropske unije, ali jeste u nekom demokratskom smislu neka vrsta bila do sada repera prema tome kakva je koja zemlja. I mi prisustujemo jednom užurbanom pripremanju te situacije svršenog takozvanog čina u mnogim od tih polja gde se to što je nekoliko tih moćnih zemalja Zapada već odredilo odavno da Kosovo postane kompletno nezavisna i suverena država, što je po meni naravno rešavanje jednog problema koji ne može da se reši. Kvadratura kruga koja se ne može preseći na taj način, ali stavljaju se svaki put u tom mozaiku nove neke tačkice koje se popunjavaju i ostavlja se mali onda prostor, recimo, za manevarski za Beograd. E, dobro, ali kad govorimo o toj još kompleksnijoj političkoj poziciji Srbije, neko bi rekao, pa gde ćete više, i onako nas je sve pritislo sa svih strana, šta još kompleksnije treba, šta još treba desiti da bi bilo još kompleksnije? Ma što vas tih nevolja je neiscrpna, naravno. Ja nisam pomenuo i neke okolnosti koje su indirektno također izuzetno važne i prelamaju se na situaciju u Srbiji. Recimo ovo što se dešava u Bosni i Hercegovini, jedna anahrona zaista politička pozicija, previše moćna, a bez pokrića za takvu moć kao što je recimo Šmitova, ona zaista pravi neku vrstu darmara u jednoj zemlji koja je dobila na neki način poziv za pristupanje Evropskoj uniji pre nekoliko dana, i to što je on povlačeći poteze koristeći ta famozna bonska ovlašćenja, a bez pokrića za sobstvenu poziciju, dovodi i u Srbiju u neugodnu poziciju, zato što Srbija je garant također Dejtonskog sporazuma, i ovo su udar na Republiku Srpsku koji je očigledan, je naravno ono što dovodi politički i Beogradu jednu... A je li to sad možemo posmatrati kao neku sinhronizaciju? Jesmo li bili spremni da će doći ovaj trenutak ili nas je možda malo zatekao? Da li je on preuranio? Pominjali smo ovde ranije šta će biti tek sa Republikom Srpskom, i to ste i vi i vaše brojne kolege gostujući ovde nekoliko puta govorili. I ima li neke simptomatike i simbolike što se dešava sa to u ovom trenutku? Pa naravno sinhronizovano da. Treba podsjetiti recimo da ta fama oko severnog dela Kosova i poređenja sa Republikom Srpskom otežava bilo kakav razgovor oko tog problema između Beograda i Prištine, i vezivanje ta dva činioca
je krajnje apsurdno, ali je ono politički isplativo onima koji to čine. Ja sam sasvim siguran da recimo otvaranje tih malih žarišnih prostora na Balkanskom prvom poluostravu ima u interesu je nekih geostrateških interesu zemalja, pre svega Zapada. Zašto se favorizuje da je to otimanje od ruskog uticaja koji zaista u ovom času kada se sve realno razgrne nije nikakav da bi bio učinkovit. Znate. Rusija je previše zauzeta sobom i onim što se dešava ne samo u Ukrajini, nego i u ovome što recimo evo ti teroristički udari. Dobra, može li se sad pozvati pod ruski uticaj da se podvede ovo što su Rusi tražili, iako mi znamo oni su to tražili zbog sebe, sednicu bezbednosti Ujedinjenih nacija, rasprava o bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije 99. Pa da, taj kosovski boj, da tako figurativno kažem, ovih velikih zemalja prelama se naravno preko nas. Svaki tu u nekom svom sopstvenom poziciji i interesu. Mislim da i Rusije to čine da bi naravno neke svoje poene zabeležili preko nas. Jer ovo je pozicija koja i nas dovodi u jednu situaciju. Dva puta se odlaže ta sednica Saveta bezbednosti koja je po meni bila unapred osuđena na neuspeh. Zato što ako je neko pažljivije pratio saopštenje pet ambasadora Kvinte ovde u Beogradu plus Norveška, mogu je zapaziti da to ostaje pozicija Zapada tako i da oni neće dozvoliti otvaranje jedne teme na takvom jednoj platformi kao što je Savet bezbednosti u času kada se obeležava 25 godina. Ali evo i malo pre sam sa sagovornicima pričao, svi kažu i puna su im usta toga, menja se taj svet, nije više jedan dominantan, ide se ka tom multipolarnom i vaše kolege malo pre su rekli pa očekivano je što je bilo toliko zemalja, što se izjavilo, ok, ove su bile uzdržane, ovih šest je bilo za. I sad, jel se menja ili se ne menja? Jel ovaj stari poredak i dalje toliko snažan i važi ili ovaj novi pokušava da ne okarakterišem nekako pežurativnije da stupi na scenu? Menja se mnogo, ali je još daleko samo mi od toga da se stvori neki novi poredak. Ovo su zaista dramatična vremena velikih lomova i još uvek je prevelika moć jednog hegemona, a to je Sjedinjene Američke Države i njihov uticaj i na zemlje koje su u tom promenljivom delu naravno sastava Saveta bezbednosti očigledno je veoma jak. Da ne govorim naravno da su tu i Francuska i Velika Britanija sa također jakim uticajem na ove zemlje. Menja se, to je sasvim sigurno, ali je ta staza još uvek prevelika dok se stvore neke nove konture. Mi smo sada u jednom daleko dramatičnijem položaju nego u vreme hladnog rata. U vreme hladnog rata je postojala ta takozvana ravnoteža straha. Sada je veliki strah od neravnoteže, jer se nisu složile sve te karte da se recimo čak i naziru obrisi jednog poretka koji bi na neki način pacifikovao celu situaciju. I ona je zbog toga u ovom času veoma ozbiljna, pogotovo i veoma dramatična, zato što svuda oko nas na neki način plamsaju ti ratovi. Kad ima mnogo baruta u vazduhu, uvek je opasnost velika. Da, svaka varnica je onda kritična. Svaka varnica. Kako vi gledate na sve ovo? Je li Vulin onom izjavom od pre neki dan već nagovestio šta ćemo mi čuti od predsjednika danas i koji su ti problemi koji čine situaciju još kompleksnijom za Srbiju? Sačekat ćemo još nekoliko sati pa ćemo čuti dakle s čim se zapravo Srbija sve suočava. Naravno, ne raspoložemo mi informacijama kojima raspolože predsjednik Vučić, pa najbolje da čujemo njega u obraćanju naciji, na šta je sve mislio i s čim se sve suočava. Možemo da nagađamo otprilike i da negde pretpostavimo da je reč o... Dobro, nema potrebe nagađati. Ko prati, ko čita, može okvirno, već da ima neki okvir o kome će on pričati. Da, možemo da pretpostavimo da je reč o situaciji na Kosovo i Metohiji u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. U Bosni i Hercegovini se dešava jedna kulminacija, rekao bih, jedne krize koja se razvija već neko vreme, a to je to nametanje izbornog zakona od strane
Šmita, visokog predstavnika, kojim nisu zadovoljni Srbi ni Hrvati, ne samo Srbi, recimo Dragan Čović je juče kao lider HDZ-a u Bosni i Hercegovini istupio i rekao da su to loše izmene. Vidimo da su jedino Bošnjaci zapravo zadovoljni tim izmenom i tu imate sada već jedan mehanizam koji postoji dugo u Bosni i Hercegovini, a to je da recimo neka nametanja čak znaju da prođu i kroz pravni sistem Bosne i Hercegovine, jer kad stignu do Vrhovnog suda, tamo imate preglasavanje po političkoj, etičkoj liniji, zato što imate 7 sudija, po 2 predstavnika i sva 3 konstitutivna naroda i 3 stranaca i nekako uvek stranci glasaju zajedno sa Bošnjacima, pa bude 5-4, dakle, i sprovode se neke mere koje vode ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine, suprotno i Ustavu Bosne i Hercegovine, ali i Dejtonskom mirovnom sporazumu. Inače, Ustav Bosne i Hercegovine je jedan od aneksa upravo Dejtonskog mirovnog sporazuma. I stalno imate to nametanje tog narativa kako je važan duh Dejtona, a ne slovo Dejtona. Zato što je slovo Dejtona vrlo jasno i to je pitanje za pravnike, a kad govorite o duhu Dejtona, to je onda već pitanje za političara, jer svako može da tumači duh Dejtona kako njemu i kad to njemu odgovara. Sasvim je izvesno, dakle, da bilo je za pretpostaviti da će doći do otpora u Republici Srpskoj ovakvom nametanju. Vidjet ćemo u kom će to pravcu ići, da je situacija laka, nije. Ali srpski narod generalno mora da se čuva ovog globalnog sukoba kojom prisustujemo, koje se vodi drugačijim sredstvima možda nego neki prethodni sukobi. Imamo više tih takozvanih posredničkih ili proksi ratova. Važno je da mi ovdje sačuvamo mir jer smo svoju slobodu skupo platili u 20. veku. Ma to nam je jasno i to ćemo stalno, mi stalno čujemo, treba budemo pribrani, treba budemo konstruktivni, treba sačuvamo mir. Kako ga čuvamo? Kako ga čuvate ako svakog dana možete, čujete, a evo i svako malo predsjednik vam izlazi i kaže veliki su izazovi pred nama, nikad nije bilo gore, bit će još gore. Kako vi onda čuvate? Ja pre svega mislim jedinstvom unutar našeg naroda, jer ovo nisu partijska pitanja, ovo su nacionalna pitanja. Koga nema? Nema, ali ne znači da njema treba insistirati. Dakle, to je jedna stvar. Drugo, ne treba nasedati na neku vrstu provokacije, jer ja mislim da ćemo imati pritiske sinhronizovane s polja i iznutra. Onih koji... Već ih imamo sve vreme. Da, i intenzivirat će se. Biće oni sada, dakle, izraženi nego što su bili u prethodnom periodu i zato je važno javnost... Da, živci budu još deblji. Prilike, dakle, javnost upoznavati sa tim. Ne dozvoliti jednostavno da neko, zbog toga što je, evo tako to da plastično predstavim, opozicija Srpskoj napravnoj stranci bude i opozicija državi. Dakle, mora se prosto podvući crta i reći ovo su nacionalni interesi i ovo ne sme biti ugroženo. E sad, ja razumijem i ja podržavam to i u svakom demokratskom društvu imate političku opoziciju, ništa to nije sporno. Ali ne sme se izjednačavati to i dovoditi država u destabilizujuću neku situaciju gdje bi avanturisti onda mogli da preuzimaju neke poteze koje nisu dobri, a koji bi nas onda kao državu koja je inače u delikatnoj poziciji, nema potreba to ponavljam jer to jeste tako i svakome i laiku je to jasno, dakle da smo u delikatnoj poziciji, da dozvolimo sebi da je još dodatno pogoršamo time što bismo se bavili nekakvim internim sukobima koji bi se možda, ne daj Bože, u nekom kontekstu mogli preliti ili, i u onom, ili otići u onom pravcu koji niko ne želi. A imali smo takvih situacija nekoliko puta posljednjih godina. Do sada je, i to moramo da priznamo, svaki put država položila test u tom kontekstu i mi kao narod čak i, dakle, nismo dozvolili da budemo zavađeni do tog nivoa da dođe do konkretnog sukoba na srpskim ulicama, ali ne znači da oni koji nam ne žele dobro neće na tome insistirati u narodnom periodu. Jasno, ali kada kažemo bit će sinhronizovanih pritisaka, bit će ih i oni će biti intenzivniji i bit će ih i na deo srpske teritorije na Kosovu i bit će ih u Republici Srpskoj. I gde će biti teže? Mi naravno pre svega gledamo iz naše perspektive, ali kad pominjemo situaciju u Bosni i Hercegovini, pogotovo u Republici Srpskoj, treba pogledati kako je, kad ja govorim o prevelikom uticaju i dalje Sjedinjenih Američkih Država, treba vidjeti recimo različita su bila saopštenja iz centrale Evropske unije, bez obzira koliko je mi računali da je to birokratizovana struktura. Oni su jedno saopštenje dali koje je bilo vrlo u nijansama kritično prema ovom
izaslaniku, odnosno guverneru praktično tamo. Ali su ga podržali veoma izričito i veoma snažno Sjedinjene Američke Države i recimo Nemačka i tako dalje. Ali znate što sam vas ovo pitao? Gde će biti teže? Namerno. Zato što ako kažemo treba budemo konstruktivni, jel treba budemo konstruktivni svi? I u Srbiji i u Republici Srpskoj. Ajde da to personalizujemo. Treba da bude konstruktivan i strpljiv Vučić i treba da bude Dodik. Ne ponašaju se isto Vučić i Dodik. Da, ali ta veza i sinhronizovana ipak postoji jedna jaka veza između Beograda i Banja Luke u toj ravni da ne dolazi do prevelikih izazova koji bi bili preskupi. I ja verujem da u toj komunikaciji se na neki način ipak održava da ne bude ni Republika Srpska ni Beograd povod za neke još daleko veće drame nego što su trenutno. Dobro, ali Dodikovo ponašanje prema oceni mnogih nekad je netaktično. Može li takvo ponašanje Dodika da utiče na konstruktivnost Vučića? Može da utiče na pritiske na Vučića. Ja ne znam naravno kako se to sve može odraziti, ali sasvim sigurno zato što kad vi napravite recimo od Dodika ovaj simbol separatizma i remetilačkog takozvanog faktora i vi ćete uvek naći neki razlog da onda recimo vršite veliki pritisak na Beograd. To nije ni malo slučajno da se taj pritisak odvija tako jer oni računaju da ipak će Dodik prihvatiti ono što kaže Beograd. I zbog toga je beogradska pozicija, kad kažem, mi moramo iz naše pozicije pre svega gledati u kakvoj smo mi situaciji dovedeni zbog tih spoljnih okolnosti. Dodik se ponaša verovatno racionalno u okvirima u kojima je realna situacija u Bosni i Hercegovini. On istrčava u nekim situacijama verovatno provokativno i politički namerno da bi verovatno neke stvari stavio na neki način isterao na čistac. Meni se to ne mora uvek dopadati, ali ja ne mogu rezonovati, nemam sve argumente recimo koji njega teraju na to da povlači takve poteze. Dobro, ali je li svestan Dodik da to što on radi se vrlo reflektuje i na Srbiju? Dakle, ne ostaje u granicama Republike Srpske. Koliko on otežava posao Srbiji i srpskom rukovodstvu, ako mi kažemo nikad nismo više radili, nikad nismo bolje diplomatske odnose, nikad nismo više uradili, Srbija se približila, pa više nemaju sliku o Srbiji takvu i takvu, da li onda Dodik svojim, je li svestan da taj put koji mi već 20 godina pokušavamo da ga trasiramo, da onda na tom putu nam on uvek bude ko neki kamen. Ja sudim po čestim susretima između dva predsednika da on čuje te argumente. Ja naravno ne mogu dalje od toga ići. Šta vi mislite? Znate kako, kada govorimo o situaciji Bosne i Hercegovine, je to konkretno ponašanje koje ste vi pomenuli, odnosno stavovima, stilu gospodina Dodika, treba krenuti, ja mislim, od uzroka, od početka, ne od posljedica. A uzrok je to što imate konstantan pokušaj političkog Sarajeva da unitarizuje Bosnu i Hercegovinu uz asistenciju dobrog dela međunarodne zajednice. I onda takvi potezi naravno stvaraju reakciju u Banja Luci. Nije to obrnuto bilo, kao što se često želi predstaviti, da je Banja Luka sama od sebe jedno jutro odlučila da da neko saopštenje, neku izjavu, ali to nema neki predkontekst. To je sve bilo uvek ispunjeno iz Sarajeva i imate reakciju kako imate iz Banja Luka. Potpuno mi je jasno, nije Mile Dodik ustao jednog jutra i rekao sad ću malo da se svađam sa Šmitom. To mi je potpuno jasno. Ali s druge strane, vi imate vrlo eksplicitnije, vrlo agresivnije mere i incidente koji ugrožavaju svakodnevni život ljudi na Kosovu, pa nemate takvu reakciju srpskog rukovodstva kako imate u Republici Srpskoj. Dobro, vidite, što se tiče srpskog rukovodstva i srpskog predsednika, ja zaista sam siguran da je Aleksandar Vučić lider koji se rađa jednom u 100 godina i mi nismo takvog lidera imali decenijama.
činjenica na koji način on uspeva da prepozna izazove i da im ide u susret i da postavi, pa dobro, ako je tako kako vi kažete, što onda Dodik malo... To je retko. Pa, pazite, Beograd i Banja Luka se trude da sinhronizuju stavove kad god je to moguće i Beograd može da u tom kontekstu preporuči Banja Luci kako da se ponaša, ali... Banja Luka da je poslušao? Ali ta predstava da, koja se isto tako želi stvoriti u delu međunarodne zajednice, da Banja Luka otprilike sve sluša što Beograd kaže i da Beograd utiče svim procesima tamo, to nije tačno. Sluša ili ne sluša? To nije tačno. Dobro. Nemoguće je to. Znači, postoji politički život u Republici Srpskoj koji postoji već decenijama. Tamo postoji određena politička elita, tamo postoji određene političke stranke, to se formiralo dugo, nije to od juče. I vi tamo imate i neke procese, dakle, koji su se razvijali unutar Bosne i Hercegovine i tog sistema na koji Srbija i da je htjela nije mogla da utiče. Ili nije uticala i kad je mogla da utiče. Dakle, to su sad sve pitanja naše bliže prošlosti. Ali vidite sad kad mi to ispričate u kakvoj smo situaciji. Dakle, Srbija ne može u potpunosti da utiče na Banja Luku, a ono što se dešava u Banja Luci i ponašanje lidera iz Banja Luke i te kako može da utiče na Srbiju i na pritiske na Srbiju. Dobro, ali nije to takav odnos, to samo hoću da kažem, da sad Beograd diktira Banja Luci šta da radi. To prosto nije tačno i to se ne dešava. To smo se ogradili, zbog toga vas pitam. Ali mi možemo da insistiramo na tome i to radimo, da pomognemo Republici Srpskoj, da insistiramo na sinhronizaciju određenih stavova, na jedinstvu kada je reč o određenim pitanjima koje se tiču svih nas, a pošto smo deo istog naroda, gotovo sva pitanja se tiču nas, jeli, svih nas podjednako. I to je ono na čemu radimo. I zato vam i kažem da je ono što mi možemo da uradimo u ovom momentu jeste da insistiramo na jedinstvu prevashodno ovde u Beogradu unutar Republike Srbije. Jer će nam biti još teža pozicija ukoliko to nema. Ali mi nije jasno kako, ako kažemo, i ovo će biti i za vas pitanje, ako kažemo, bit će sve intenzivniji pritisci u budućnosti, i ako mi sad smo ovde raščlanili da dobro sarađuju Vučić i Dodik, jeste u interesu Srbije su i tamo i ovamo, da, ali ne sluša Banja Luka svaki put Beograd i kad joj da preporuke, i kad, znači, a ovi koji nam kroje kapu ovde kažu da vi imate veliki uticaj na Banja Luku, i onda mi nemamo taj u svakoj situaciji uticaj na Banja Luku, Banja Luka uradi, donese odluku kakvu ona želi da donese, bez obzira na to kakav smo mi uticaj imali ili ne, zbog te odluke Banja Luke pritisak se povećava na Srbiju. A pritisak će na Srbiju uvek da se povećava kdo god imate agendu da se unitarizuje Bosna i Hercegovina. A mi ćemo se tome suprotstavljati. Znate, nije sad ni fair, nemam ja ovde ambiciju da branim Dodik ili bilo koga od političara Republike Srpske. Ja ne napadam Dodika, samo hoću da vidim kako te paralele mogu da... Hoću da kažem da nije fair sad sve svaljivati samo na njega. Pa reći, dobro, eto, Banja Luka nešto uradila, nešto nije poslušala, pa onda zbog toga imamo pritisak svakako, zbog toga što postoji politika koja vodi i treba da vodi iz ugla dela međunarodne zajednice Sarajeva ka unitarizaciji Bosne i Hercegovine. A mi se tome suprotstavljamo. Dakle, vi ste tu politiku imali i pre Dodika. Ovo mu je sad drugi dolazak na vlast, ali u onom periodu kada on nije bio na vlasti, tad ste imali politiku koja je trebala da vodi ka unitarizaciji, ka uzimanju nadležnosti. Mnogo je nadležnosti i prenato tada na nivo Bosne i Hercegovine. Znači, očigledno je da tu postoji jedna namera dugog trajanja, da se ono što je napisano u Dejtonu malo relativizuje, pa da se onda sve što je moguće prebaci na nivo Bosne i Hercegovine. Zaboravljamo recimo da je 2009. godine bio veliki akcija i veliki pritisak baš na Republiku Srpsku, koja tad nije imala podršku Beograda nikakvu u tom pogledu. Znači nikakvu. Da se policija sa nivo Republike Srpske prenese na nivo Bosne i Hercegovine. Se ukine MUP Republike Srpske. Pa je to tada Banja Luka recimo odbila bez ičije pomoći i asistencije zato što je imala takav stav. Dakle, sinhronizacija stavova Beograda i Banja Luke je neophodna, na njoj se insistira. Da će Banja Luka, da Banja Luka radi po diktatu Beograda, to prosto nije tačno. Ali, ali da neko sad misli da ćemo mi kao zvaničan Beograd, ako jedan dan kažemo odustajemo od bilo kakve podrške Republici Srpskoj i ne interesuje naš stav Republici Srpskoj, da izbegavamo pritisak zbog toga što će neko i dalje da insistira na unitarizaciji Bosne i Hercegovine, da se varamo, jer će s tom politikom da se nastavi i dalje. Na nas će se i dalje pritiskati dok god se mi protivimo, a protivit ćemo se i moramo da se protivimo, i to je suština našeg nacionalnog interesa, unitarizaciji Bosne i Hercegovine. I pošto imamo takvu politiku i treba da imamo, naravno da ćemo trpimo pritiske, ali znate šta, trpeli smo ih i ranije, uspeli smo da se izborimo s njima. Dobro, svima želimo i da živimo bez pritisaka. A teško je živati u ovakvom svetu, pogotovo u ovakvim okolnostima.
Ne, zaista, ako toliko lomova ima u svetu, ne možete očekivati mirnu oazu bilo gde. Pogotovo ovde, gde recimo mi se zaista nalazimo na jednom geostrateški vrlo izazovnom za jednu i drugu i treću stranu. Znate, kad pominje više strana, svaki ima nekog interesa na ovom prostoru. Treba podsjetiti da recimo i to što je sada kao velika ovako blagorodnost Brisela bila da ponudi Bosni i Hercegovini na neki način pristupanje Evropskoj uniji, motivisano uvek geostrateškim interesima. Oni su na jednom otkrili recimo da je Balkan njihov geostrateški interes, ali su ga bagatelisali recimo godinama. Nije nikad bio na nekoj važnoj agendi Evropske unije. Međutim, problem jeste veliki, naravno, u ovom što gospodin Rajić govori, da su pritisci u Bosni i Hercegovini na Republiku Srpsku žestoki u ime funkcionalnosti jedne države koju oni sada proglašavaju da je krajnje nefunkcionalna i da je to na neki način čak idu dotle da oni koji kritikuju Dayton kažu da je to neka vrsta ludačke košulje koja je pokrila i sputala Bosnu i Hercegovinu i na toj teze se onda pravi ta ideja da se na neki način potpuno relativizuje pozicija Republike Srpske kao entiteta i da se napravi ta centralizovana Bosna i Hercegovina koja verovatno ni Hrvati ni Srbi neće prihvatiti. Ja vam razumem vaše pitanje kad kažete to se prelama preko nas, to je tačno, ali kad sam rekao, ja verujem da u tim dijalozima Dodik čuje neke argumente Beograda i da on ipak ne ide, bez obzira koliko provokativno ponekad i robusno nastupao, ne ide dotle da napravi neku vrstu iskušenja za dramu koja nama ne treba. Ne, suština te situacije je u sljedećem. Ako je naš nacionalni konsenzus, a jeste i treba da bude, da Republika Srpska mora da opstane, da Bosna i Hercegovina treba da opstane u svojim okvirima Dejtonske Bosne i Hercegovine, koja poznaje Republiku Srpsku sa svojim nadležnostima. Onda na tome moramo insistirati. Hoćemo li trpeti pritisak zbog toga što neko hoće da, razumete šta je suština problema, neko hoće da ukine Dejton i da kaže ne, ono što je 95. potpisano više ne važi, takva Bosna i Hercegovina više ne može da postoji, napravit ćemo unitarnu Bosnu i Hercegovinu koja nema mesta za Republiku Srpsku. Pa super, onda po toj logici, ako nećemo trpimo pritiske, mi treba da kažemo, u redu, ukinete Republiku Srpsku, više nema pritisaka. Evo, ukinete Republiku Srpsku i nema pritisaka. Ne, pa ne, ali to je. Ili opcija B je da se nastavimo politički boriti. Pa trpimo pritiske u redu, branimo Republiku Srpsku u redu, pomažemo je ekonomski, finansijski, politički, zato što je volimo i zato što želimo da ona opstane. Mi, apsolutno, kao država Srbija, nikad niste čuli ni jednog našeg zvaničnika da je bilo šta uradio i rekao protiv države Bosne i Hercegovine, protiv njenih granica ili protiv njenog integriteta. Nikad. Dakle, šta više, mi smo pomagali Sarajevu kad je bila korona, prvi smo stavili vakcine i tako dalje. Jesmo, ali jedan od tih pritisaka o kojim vi pričate, jasno, jedan od tih pritisaka o kojima vi pričate jeste upravo ovo s početka našeg razgovora, Kosovo u članstvo u Savetu Evrope i to je pritisak. I šta mi radimo? Kažemo mi treba da odolimo pritisku, mi treba budemo konstruktivni, mi treba budemo strpljivi. Šta je odgovor Srbije ako ono bude u Savetu Evrope? Kosovo. Ja ne znam šta će konačno biti odgovor, ali kad sam pomenuo da moje laičko mišljenje je naravno da ne napuštamo institucije nijedne. Bez obzira u kakvoj se poziciji našli, vraćam na onu metaforu bolje biti za stolom nego na stolu. Međutim, ovdje je što se Saveta Evrope tiče. To još uvek nije završena priča. Bez obzira što je recimo dato zeleno svetlo za vidjet ćemo kako će se odvijati to i na Skupštini i pogotovo u Komitetu ministara. A šta bi bile posljedice kad bi je to, ne daj Bož, došlo do toga da mi napustimo Savet? Pa prvo, ja ne znam koje bi bile posljedice, ali one sasvim sigurno bi bile iskorištene kao dodatni pritisak. I sama činjenica da vi se na neki način izvlačite, izolujete sami sebe. To je naravno moje viđenje. Ja nisam ni u kakvim organima ni stranački ni vlasti da bih imao pouzdanije informacije
sasvim se sigurno prave negde analize šta bi jedan potez značio i šta bi drugi potez značio. Je li izlazak iz Saveta Evrope znači i odustajanje od evropskog puta? Ne, ne mora to. To su dva potpuno odvojena entiteta, ali jesu povezane u tom smislu što je na neki način učešće u Savetu Evrope je legitimacija da ste vi demokratska zemlja, odnosno da poštujete manjinska i druga prava. To jeste neka preporuka. Bez toga se verovatno teže otvaraju ta vrata Evropske unije, iako su to, kažem, dve različite strukture i dve različite organizacije. Međutim, je naš put ka Evropskoj uniji, ja sam pristalica, naravno, ulaska u Evropsku uniju, ali je dalek. I teško ćemo mi brzo ostvariti to. Biće još da mnogo tih prepreka i mnogo uslovljavanja. Nama je naravno pitanje Kosova ključno. Iako je ovo može delovati kao neki sporedni teren, Republika Srpska je dodatni tas, ali ključna je tema zbog koje se svi pritisci na nas valjuju ipak Kosovo. Dobro, i kad sve sagledamo šta se dešavalo i ko je kako u medijima nastupao, jesu li poslednje izjave zvaničnika poljuljale odnose Beograda i Zapada? Beograda i? Zapada, sa Zapadom. Mi smo juče imali, videli ste i sami, jednu lepu ceremoniju kod Dimitrovgrada gde imamo velika ulaganja Evropske unije, opet dakle, u koprodukciju, saradnje Srbije i Evropske unije, u našu infrastrukturu. Predsednik Vučić je tamo rekao da Srbija ne odustaje od evropskog puta, dakle i da to niko od srpskih zvaničnika nije ni rekao. Ja isto verujem i voleo bih da Srbija postane članica Evropske unije, mislim da je to dobro za državu Srbiju. Ali znate šta, nekorektno je da vi imate, evo, situaciju od prošle godine kada je reč o Savetu Evrope gde se kaže da bi Priština, čak i po tim njihovim pravilima, koja se vrlo ekstenzivno tumače nered koji krše i samog Saveta Evrope, dakle koji jeste odvojen entitet u odnosu na Evropsku uniju i nije isto i ne može se izjednačiti sa našim evropskim putem, ali gde se kaže da Priština treba da ispuni tri uslova, ona ispuni jedan uslov koji inače 8 godina stoji, jeli čeka da se ispuni, od ova dva nema ni govora, kada je reč o eksproprijaciji na severu i ZSO, i odjednom do Oraba, Kojanis i svi drugi koji su tamo glasili, to kažu, pa dobro, nema veze, jedan su ispunili dovoljno, ne mora tri. Znači, Prištini se gleda kroz prste kad god, zato što očigledno ima snažnu podršku Zapada, kada ste ga već pomenuli. I mi to znamo i nije to nešto što je novo i mi se s tim nosimo i zato je naša pozicija vrlo delikatna. Ali mislim da je važno zauzeti stav i da on bude više nego jasan. Dakle, mi ni po koju cenu priznavati takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije nećemo. I to svi oni koji nas žele u svom društvu, žele nas u svom klubu, tako da kažem, treba da znaju. S druge strane, naravno da ćemo nastaviti da sarađujemo sa Zapadom, tu smo gde smo geografski, tu smo gde smo, ako hoćete, i kulturološki. Dakle, mi smo evropski narod i nastavit ćemo dakle, da radimo u tim evropskim okvirima, a kada je reč o našem putu, ka Evropskoj uniji složio bi se sa uvaženim sagovornikom, to će potrajati, ne samo zbog nas, u velikoj meri zbog globalnih prilika, ali mi treba da nastavimo sa našim reformama zbog nas samih. Jer mi i treba da uđemo u Uniju zbog nas samih, a ne to što to nekom drugom odgovara. Da, mi treba da napravimo bolje društvo, ne zbog Unije, nego zbog nas. Mi stalno govorimo, i ovde kolege i moje i vaše daju ocenu, pa mi smo nekako u politici ne umemo da isključimo emocije. I ja kad pričam, trudim se zaista da nemam te emocije, ali nekako, kad sam slušao goste ovde, kad su bili kod Jovane pre neki dan, analiziram da te emocije imam i ja. I zašto? Vi, evo gledajte, sad imate ovu inicijativu koja dolazi od koga? Od Grkinje ne očekujete, jeli? Predstavnica zemlje koja i ne priznaje Kosovo, jedna od tih 5 zemalja. Imate Lajčaka koji nam je prisutan sve ovde, odakle Slovačka ne priznaje. Imate Borelja, odakle Španija ne priznaje. Je li to neka koincidencija ili je to namera da vam ovde dolaze i nameću ona pravila ljudi iz zemalja koje ničije zemlje nisu za to što oni propagiraju, a oni opet moraju da kažu pa mi nismo ovde predstavnici naše Španije, Slovačke ili Grčke, mi smo predstavnici Brisela i Evropske unije. Pa najprej što se emocija tiče, ja imam prava na emocije, ali država koja ide za racionalnim rezonima nema prava da recimo povlači poteze na osnovu samo emocija, a ja to mogu.
Međutim, kad kažem da ovo nije završena priča, još uvek se ne zna kako će ko glasati na ove dve sledeće stepenice. Treba reći da su dva Grka i sada u ovom komitetu imali dve različite stvari. Cipras je glasao protiv. On je također Grk. Bio uzdržan. I bio, i bio je jedno vreme premijer i tako dalje ove Grčke. To ne znači da i oni koji su sada glasali protiv da možda u nekoj sledećoj situaciji ne budu da glasaju za. Pitanje recimo Crne Gore. Tu se otvorio jedan sada politički problem gde se stranke međusobno oko toga svađaju zašto je ta izaslanica Crne Gore glasala protiv. Moguće da budu pritisak recimo da se ona sledeći put to ne uradi. Ali treba podsjetiti da je ovo pritisak na one zemlje koje ne priznaju Kosovo. Veoma jak, kao što je i na nas. Ja ne verujem da recimo u interesu Evropske unije da nas potpiše. I njima je veoma važan interes da mi budemo u toj evropskoj familiji. Nisu oni slučajno... A znate koliko ljudi sa što nas gleda ne veruju u to? Nisu oni slučajno pominjali geostrateške interese Ursula von der Leyen kad je dolazila ovde i tako dalje. Da je njihov geostrateški interes to da to otimanje od uticaja ruskog, kineskog i turskog. Recimo, kad sam pomenuo da nisu samo dva ili tri. Dobro, ali šta vi radite ako vam je interes da nas imate u sebe, šta vi radite onda ovde sa nama? Kako se ponašate? Kad sam pomenuo ovo da ne treba prema ovom glasanju računati kako će država se ponašati, znate. Tako da ne treba pridavati ni činjenica, recimo, kad poslanici pojedinačno nešto govore da je to ono što govori cela zemlja, odnosno država. Vi imate, recimo, u Evropskom parlamentu nekoliko tih poslanaka koji su se istrčavali u velikim kritikama upućenim Beogradu. Njihove vlade to nisu učinile. Tako da treba malo to, kažem, razdvojiti u tom smislu. Ja verujem da je ovo veliki pritisak na ovih pet zemalja Evropske unije, jer bez saglasnosti Evropske unije nema otvaranja teme evropskih integracija Kosovu. Kao što je nemoguća misija ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. Zato što, ja to ponavljam nekoliko puta, to su veoma uska vrata. Da biste ušli, možete kroz Savet bezbednosti. Vi u Savetu bezbednosti, bez obzira na pritiske i protežere koji su veoma moćni, koji su recimo to čedo svoje već stvorili odavno i koji će ga štititi. I postoji ona druga varijanta, nešto malo drugčija, da se to ide preko Generalne skupštine gde treba dve trećine, da dobije makar status posmatrača kako ima Palestina koja još uvijek nije formalno država kao država, znate. Tamo više nema dve trećine, jer je nekim ipak diplomatskim inicijativama iz Beograda i veliki broj zemalja koji su brzopletu u jednom času, ne misleći šta ti presedani donose kao posledicu i pod pritiskom ovih moćnih zemalja, priznali Kosovo pa se povukli. Vi sada u Generalnoj skupštini nemate to gde biste mogli da ostvarite, da otvorite vrata Kosovo na bilo koji način. Da. Za kraj, ne možemo razgovor završiti da vas ne pitam, posle ovoga što se desilo u Moskvi, koliko posle terorističkog napada u Moskvi dodatno se komplikuje geopolitička situacija? Pa svakako, pošto tu borbu koja se vodi u svetu, je li, protiv džihadizma i džihadističkog terorizma, nazovimo ga tako, smo vidjeli i ranije, i Rusija i ranije, kao i mnoge zapadne države, bila meta takvih grupa, dakle sada se to ponovo... Dakle, vi verujete javlja, u ovo da je... Pa ne da ja verujem, Putin je rekao da su napad izvršili džihadisti. Ma, dakle, a ko stoji iz napada? A to ja zaista ne mogu da znam. Da li tu postoje sada inspiratori na nekim drugim stranama, to stvarno ne mogu da znam, ne raspoložem takvim informacijama, ali videli smo ko je to izvršio i zbog toga što je ISIL preuzeo odgovornost i zbog toga što su i ruske vlasti, nije one ne spore, dakle, da su izvršioci bili džihadisti. Dobro. Ali hoću da kažem da terorizam generalno kao jedna pošast i opasnost vreba uvek. Vi nikada ne znate, to je poput zemljotresa, nikada ne znate kada će gde da se desi. Moramo biti u tom kontekstu na oprezu. Mislim da je dobro što je država Srbija reagovala promptno. Video sam da su napadali predsjednika Vučića zbog toga što je odmah sazvao Savet za nacionalnu bezbednost i što su podignute mere bezbednosti u Srbiji.
mnogi su to na društvenim mrežama posebno ismevali kao jedan nepotreban i suvišan gest, pa je 4 dana kasnije to Francuska recimo uradila. Dakle, neophodno je povisiti stepen, tako da kažem, bezbednosti u državama koje pogotovo su ovde, dakle, na evropskom kontinentu i mogu biti, eventualno, daj Bože, dakle, mete i tih i takvih grupa i toga moramo biti svesni, ali treba sad to, nemamo ni vremena za to i nije ni tema, ali treba raditi na edukaciji stanovništva šta i kako raditi u takvim situacijama. Jasno. I šta očekujete? Kakav odgovor Moskve? Pa naravno, velike zemlje ne ostaju bez odgovora. Pitanje je sada, verovatno se prikupljaju i dodatne informacije, ali žrtva može biti dodatno Ukrajina. Ne verujem da će Rusija otvarati bilo kakav front prema muslimanskom svetu, jer to nije u interesu ni same Rusije. Ne samo zbog toga što ima dobre odnose sa velikim brojem muslimanskih zemalja, nego i u sopstvenom okruženju, odnosno u zemlji, u federaciji ima ogroman broj muslimana u onim, recimo, daleko istočnim zemljama, tako da njima to ne odgovara, iako ih na neki način malo guraju u to. Ali kad su lomovi ovakve vrste u svetu, onda svaka pokušava da iskoristi da svoju temu stavi na dnevni red. Recimo, računalo se da ta islamska država više ne postoji. Ona nema više kalifat, nema teritoriju, ali ostala je ideja. I treba podsjetiti zašto je Hamas koristio onu situaciju da temu Palestinaca stavi na dnevni red na onakav zločinački zaista način. To je učinjeno 7. oktobra. I to je bila neka reakcija na zbližavanje Izraela sa jednim brojem arapskih zemalja i potpuno sklanjanje Palestine sa dnevnog reda. Oni su to učinili na takav način da su sada posljedice takve kakve jesu. Tako da, kad govorimo o toj atmosferi, uvek će neko imati razloga da nešto učini. A pogotovo terorizam ne možete kontrolisati. Možete praviti, recimo, potpunu zabranu svega, ali to su pojedinični slučajevi koji će se zaista u jednom času negde dogoditi. Da. Nemam sad vremena da vas pitam i o tome ako su Amerikanci nekoliko dana ranije rekli da će doći, zašto se to ignorisalo, jesu li znali i onda vidjeli smo kakav je rezultat, ali... Da, ali treba podsjetiti i to, jer ne samo Amerikanci, bilo je spekulacija i u zapadnim medijima koje su se koncentrisale na predsjedničke izbore. Jer se na neki način računalo da će neko učiniti nešto da poremeti tu atmosferu predsjedničkih izbora. Predsjednički izbori su prošli bez incidenata i to je bilo na neki način 7. oročeno na nekoliko dana, 48 sati. Ja verujem da je oslabila koncentracija obaveštajnih službi, ja verujem da je to jedan veliki propust obaveštajnih službi Rusije, bez obzira kako ko procenjivao da recimo nisu imali neku preventivu, ali to što su Amerikanci saopštili jeste problematično što pominju koncerte, ali je recimo to oročeno bilo na 48 sati. Da. Hvala vam, mnogo vam hvala na ovoj analizi, ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.